Neće, jebi ga, Gari, šta ti kažem? Viš da neće se jebe s tom, šta ti radim? Jebate. Vidi kako je razbaco perje, nakostrešio se. Da, znam. Zajebala te, jebate. Možda ima drugog frajera tamo. Iz sela. Jebi ga, Gari. Jebi ga, batice, šta ti kažem? Ajde, probaj još jednom. Ajde, probaj još jednom.